Hai să mă rog și blizu. Sam, pet, hajde. Možeš malo ako moć. 8-6, on je prvi razred, ej. 9-7. 10-8. Slobodnjaci, hajde. 11-8. Ba! Igri, igri. Ne mogu sad. Zvaću. Zvaću je. Ne važi, ognje je zebavo. 11-8. Snimam, ajde. Ajde. Zebavo je ovako. Dobro, ajde. Sergej, ovaj. Ajde, ajde. Ej, sudija. Dobro, ajde, sudija. Ajde, 11-8, šutiraš ponovo. Doćemo kasno, ne mora, ajde. Može za njih, ajde. Kaže, može za njih. Ne plazim se. 12-9, igraj. Pa samo se vi smetite, vi ne možete pola da date. 3-0. 13-10. Igra, ajde bre, šta mi je? 14-11. Ajde, ajde, šutiraj bre. Šutiraj, ajde bre. Ajde, smeti, šta se smete bre, ko na... Ajde, 14-11, šutiraj bre. 15-12, samo se vi smete.